Katolje! Druženje 5.1. Mi smo to druženje mislim praviti 2.11. ali Aco se ubacio s koridom. Mi smo prošle godine pravili na taj datum, ali nismo htjeli da vam kvarimo koridu. I prebacili smo sad na 5.1. To smo ja i Duman radili, radit ćemo i opet skupa. I pravit ćemo druženje mladih bikova koji imam ja dosta i još kogod ima bika mladoga pozbjeđa ne dovede da se družimo i da budemo taj dan. Da se isprobaju malo. Da se isprobuju mladi bikovi, da vidimo što ima. Imam ja taj dan i za prodat mladje bikova, ima telčića, ima svašta. Kogod želi može da dođe da vidi, bit će to sve na mjestu dotle. I imamo neku ideju tu, da, pošto ima ovdje puno propalje šampiona, pa da i probamo, da vidimo jesu zadržanje ili nisu, da ih raskrstimo. A teško kad dođe, to ima propalje. I ja sam Medem vratio od Djanga. Django ga bacio bio u staro željeza, ali ja mislim da on je još za staroga željeza. Malo ga tamo popustio i propao, ali probaj ga povrade, vidimo ima šta od njega. I tako i te ostale koje imaju. Neće drugi, nijedan bih, neće zećila se učitva da se ne boje drugi. Samo Medenja. I napravit ćemo razbadanje, bit će određena i nagrada, sad nismo sigurni koliko zavisi do vremena i vidit ćemo, bit će nagrada za tešku. Šefe nešto snimio, a nis pola ostalo u govedima. I pojavio se jedna internetska bleura koja meni kaže ne radja ništa. A evo, hoće se ti preveri tako što se pojavi, tako kažu, majko moja. Zažalci, što si ikad držao bika bodača, ti što kažu tako.
Kaži mi šta ima tamo gdje mi nismo danas uspjeli snimiti. Ma ima u sad bikova ko slike. Znači podmlatka ima. Ma ima, ne skiram se zato, ima za projet, ima svašta. Poručujemo da dođete za druženje i oni koji me vole i koji ne vole, jer koji me ne vole morat će vidjeti šta je čekala. Imaće čin da se bodu i imat će šta da je soli i iznenadi. I garanje će za druženje ići. Ako ima neko do 700 kila, 3,5 godine, pa nema veze ako nije teži od 700 kila, pušće na 4. Pozivam sve ljude da se malo vidimo i družimo taj dan. Biće za učesnika korida će biti i piće i hrana organizovana. A da se družimo i da sjedimo, da vidimo, da pričamo o koridama. Da predvidi za iduću godinu koji valja, koji ne valja. Da li ima u mene šta da valja, da ja ispitam. Pozivam sve ove bikađe da dođu po jednog bika da učestvuju makar. Ja, koji god to odazove se, ja ću odazvat njima. Ovo je bik opasan, tek sad sazrijeva i dolazi. 4 mi je godine bio 24.6. I on je malo iz malih dana imao strah. Bio oboden malo u rebrima, u pluća, ali je to prebolio i preživio. I malo imao strah iz početka za vatanje, ali krenuo je već, ima zadnje 4-5 pobjeda ima. I meni čini da treba dobar bik da ga ustavi sadje. A on je unuk od starog zeće. Opasan bik sigurno. Ja mislim da će biti čivilc roze. Da li ćeš prezat, pošto on kilama malo manji, da li ćeš prezat od težih? Neće, 100 kila ne prežem na ovaj vrat i na ovaj ruk. Znači ako ima koji za druženje 100 kila, ako zgod pojavlja će njega pustiti, nek se bolje za druženje. Ime ne znam kako da mu dadne. Još razmišljamo imenu, a ime ćemo mu odrediti. Ime će mu biti šampion svemira. Kažu da vi roz ne vidi, ali vidit ćemo da li će valjati ili neće. 3 godine i nekoliko mjeseca ima, ako ima ko takvoga da 700 kila nek dođe za druženje, pušit ćemo na proba. I on učestvuje na druženje. Danas mi je ovaj stigao iz jata, malo ga dvojica uvrt, malo ga bocnu but. To je sve trening, ništa drugo, ništa opasno. A ima opasne rogove, treba se samo raniti i spremati. Može 2,5 godine ako ima neko iza njega za druženje. Šta ću Zećevića sve rekao. Zećević je bu. I gubio i pobeđivao, ali je mlad bio i tanak bik. To je sve školovanje. Neki me pamatuju da to ne znači ništa, a za mene znači. Ja znam, pravi bik nikad neće odustati. On ako je neće izgubio, on će poslije kad nadođe da krene dalje. Sad što bodem s Bajrom, Bajr je najvjerojatnije teži i stariji bik. Ali neće mu to pomoći. Poslaće ga Bajra na čengle. Bolje bi bilo da prije sanice objesi na čengle. Bajra moj dobar jara, nek pripremi da se malo okladim, uvijek sam nosi oklad, odneć mi sad je. Ovo je bik zvan iz Bizden od Zećavca, prvi sin. I dobar bik sigurno. 3,5 godine, i ako ima neko za druženje, doći da to i
Možda nema 800, ali do 800 ne dotjera, ja ću pustiti, ne veze što ima 800 kila bik. Još ćemo o njemu čuti, to je opasan bik, najopasniji bik od mojih što ja smacam i od zjećavica i svakoga. Ima neke posebne osobine, ima kratko rebro, sposoben bik, sposobnije gijede. Šta si zapazio ovaj, u njegovoj borbi nešto ovako pustio? Ma u svačem, ja sam ga malo pustio na Ante Tubića od bika, on imao 700 kila, sam dotjera od Ante Tubića, bik imao 9, 9,5 metara. I bo se blizu pola sata sa njim i opet naki čupav iz, izgobeda nikakav. Pozivam sve uzgajivače mlade bikova koji uzgajaju bikove, to jest Stip, Bilandžiju, Omće, Ganibegoviće, iz krajine tamo koji ima bikove, isto pozivam i sviju Mušiju, Muhamada, i mnoge druge koje se ne sjećam, jedina Muju, Čamila i oni imaju bikova tije mladije. Svi bi pozivam da dođu, da se odazovu na ovo druženje. Biće organizovani šator, sve će biti organizovano. Ac Stančević, da čujem da ima jedan mladje bikova, nek se on pridruži, ako smije šta da proba. I pozivam svi ste dobro došli.